Čim sam ovde, znači da mi je dobro. Uvek kad smo bili u Šidu, bilo je vrlo prijatno i vrlo dobro. Uvek smo se iznenadili i obradovali. Mislim da to je sastavni deo naše kulture. Prvo se ima neki dobar povod, a povod može biti sve. Pa se onda nešto lepo klopne, znači nešto se prezalogaji, onda ide, popije se nešto, naravno to je ovde tradicionalno dobro vino, i onda posle toga se zapeva, makar ti ljudi koji sede za stolom, oni zajedno zapevaju, ili ako ima neki harmonikaš, ili još najbolje tamburaški orkestar, to je da kažem ceo paket. Kažite mi, evo za kraj, da li se možda ovih dana ili ovog leta rađaju neke nove pesme? Upravo jedna pesma treba da se miksa, ona nastaje internacionalno, radi se u Temišvaru, Beogradu, Las Vegasu i Novom Sadu. Upravo sam se sinoć čuo oko tri noću sa producentom iz Las Vegasa, on je čovjek iz Novog Sada koji se ocelio pre 20 godina, a sa kojim sam radio album Ko te ima, taj te nema. I dogovorili smo se o tome da će miks te nove pesme biti završen u narednih mesec dana. Tako da ja sam namerno nisam objavljivo ništa prethodnih 6 meseci da bi napravili dobru podlogu za promociju te nove pesme.